jedini dečak u mojoj klasi u imaču ovaj ozbiljnu ulogu da, da brani ove plave boje u, u violinizmu. Tako da, ja, ja bih voljela da se sad opustiš i da pravi dečak. Pokažeš kako to zvuči kad dečak se razumije, kakvi smo je to. Tako da to sam vam još pogovorila o bitama.